Tomo, uzem nave, imao čas da mu ja ću prvo sudi bez toga. No, da, da. Uzem imao čas. Da mi služi. I meni se služi. Da je da baš. Ja sam višan. Dobro, kažem,
Thank you.
I gotovo. Koji je raj, koji je rika? Jebio, da bi još morao da napad sotak, i put i nikad stok udar se.